Evo ti, znaš šta da slikaš, čekaj. Gledaj ovo. Ovo ti je retko, Zenit. Praktika je nova, dečko. Možda je? 50. Potpuno neki SLR, ono su objektivom za po 2000. Koliko je sinaši? Pa nemam tako. Sinaši je... Zati je zadnji model. Ti jesi, ti tek što nisi. Da. A pričao sam ja mačku, ono, ovaj... Jo, sutra, ovaj... Sutra... Pazi, i samo zvek nakupano ramo. Ide, brza.